otvaraš strancu. Bugarin neki dođe ovde iz Sofije, na primjer, šeta. Normalno čovjeka zanima zašto otvaraš strancu. I pazi nastavak pesme. Zašto otvaraš strancu? Sa osmehom na usnama. Znači nije Bugarin, nego crnac. Ne znam da li je gotovo, a da li pamtiš ono što sam rekao. Idi kiki u pičku. Na, stvarno. Hvala. Stvarno mislim, ne, a Kiki je sjajan tip, ovo mala digresija, moram da vam kažem, kad je gostovao na Naksi radiju, ja ga pitam, evo te Kiki, šta znači ova pesma Svet je lep kada sanjamo? Znaš šta mi je rekao? Ne znam, matori, mi smo to napisali jedno večer, bilo onako baš super večer, baš smo se uradili nešto, bilo je super, sledeći dan nismo znali, ali već se snimili jebi ga. Car, brate. Da bi pitao